Vi slušajte me dobro, nećete biti dobar trenutak, ali ovo će biti loš trenutak jer se ovdje lako nalazi. Čekaj da odem ja od ozgo. Da, treba sam da kažem, vidite, ne mogu sad gledam, nemam memoriju. Morao sam da izbrišem prvi video, zato da izgleda da ću morati sam da vidim šta se nalazi u toj kolbi. Vidit ćemo koliko treba. I da li ima gore neki put. Ja ne mogu da stopiram, to sam rekla, ali u stvari nisam. Da sam jako u prvom videu, koji mislim, eno ga tamo neki put, eno ta koliba. Vidjeli smo u prvi video neke ovce, svašta, ali sad mi da nastavimo. Znači ja sam se video snimiti izbrisao, a slike imam mnogo malo. Ili pazi, da me neka zmija, da me nešto ne poruri. Ovo će biti strašno. Evo, stizamo pored te kolibe. Ne, mi nismo baš pored nje. Evo, da vam pokažemo koliko smo stvarno udaljeni. Tu negde. Imat ću naviše još 2 minuta i da požurimo da vidimo ko se nalazi u toj kolibi. Izvinite. Eno neko. Eno ga neko. Eno ga. Eno ga. Neko. Sreća. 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 Eno ga neki čovjek. Šta reče? Ja mislim da će mi nestati memorija. Čekaj. Evo dolazim. Kuće. Nisam znao da ću imam ovolike sreće da vas nađem.